predlogu broj 1 pun mesec. Hvala najljepše. Pozdrav. Can't seem to loosen my grip. Dobro veče, izvolite. Halo, dobro veče. Izvolite. Pozdrav vam i vašim gostima. Mhm. A glasam za predlog broj 1. Mhm. U jednom veoma negativnom smislu. I opet bih postavio pitanje vama i vašoj gošći. Govorili ste o parama. Ja se pitam, a i vašu gošću pitam, otkud tolikih novaca? Je li novca, kako bi rekli Vojvođani, za takve šove koje se prikazuju? Da li se neko pita koliko ima siromašnih ljudi u ovoj Srbiji koji nemaju sutradan za hleba, a gledamo te takozvane javne ličnosti. Šta su to javne ličnosti? Hoće neko da mi odgovori? Ili ti šta su to siromašni? Da bi spoznali. To su siromašne javne ličnosti. Hvala vam, prijatno. But I know what is wrong. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Zovem iz Novog Sada, pozdravljam vaše goste i vas. Ja bih htela kratko samo da kažem da sam za predlog broj 2. Ako se dobro sećam, to je alternativa ovom prvom predlogu, je li tako? Za mene je alternativa LDP i ČEDA. A usput samo da kažem što se tiče farme i večerašnje teme o kojoj govorite, da je za mene fascinantno i strašan natpis "Svi smo mi džus". Jučer je bio natpis "Svi smo mi mladići", pre par dana je bio "Svi smo mi Uroš". Dakle, ne postoji niko ko bi javno rekao "ja nisam džus, ja nisam mladić", javno rekao na televiziji, a da njegovo ime nešto znači u ovoj zemlji. Dakle, vreme u Srbiji je isteklo, jer po mom mišljenju tu morala nema. Moral je umro onog trenutka kada se mozgovi ne provetravaju, kada svi isto misle, jer zapravo niko ništa ne misli kao i na farmi, jer niko nije u stanju da podigne glas protiv zla koje se i tamo dešava i u općenitu u društvu. Znači, razočarana sam i sve moje nade polažem u LDP, ljude koji su hrabri, koji hoće reći, koje se ne stide i ne boje. Dobro, hvala, Rita. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Poštovanje i pozdrav svima. Ja bih glasao za predlog broj 1. Dakle, kompletno ludilo u Srbiji na jednom mestu. Bravo, Olja. Što se tiče teme, na farmi je sve ili u farmi je sve režirano. I svi smo mi užasnuti kad čujemo na vestima da je neki bolesnik snajperom ubijao decu. Ovo što radi Pink je još gore od toga. Taj bolesnik može da ubije 500-600 ljudi, a ovi za pare sluđuju pola ove jadne, već sluđene srpske nacije. Hvala vam, Pina. And it's crowded and cold. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Glasao bih za predlog broj 8. Šta reći na to što je ovo postalo krivično delo u našoj zemlji tek pre par godina, a u civilizovanom svetu se to, mnogo je to ranije bilo. Šta je, nekde mi za utehu to što u Kini i dalje jedu, na primjer, ili tako nešto. To je stvarno strašno i drago mi je što je bar na neki način počelo to da se osuđuje u široj javnosti. Tako da bih to možda i povezao s ovim prvim predlogom, da smo možda previše i kritični prema vladi koja je dobila svoj mandat tek u početka najveće ekonomske krize u zadnjih puno decenija, a sadašnja opozicija je svoj period dugogodišnje vlasti i u kom je bilo mnogo investicija, rasta privrede, jako loše iskoristila. Dobro, hvala, priznam. Hvala. You were moving so fast. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Hteo bih da pozdravim vas i vaše goste. Veoma je teško da se čovjek odluči večeras između predloga, ali u negativnom smislu glasno za predlog broj 2. Najviše zbog toga, zbog onog zadnjeg dela, onog pečenog vola i palme i ove stvarne.
to je, ja mislim da su ti pečeni volovi direktni uzroci za sve ove ostale i farme i zlostavljanje životinja, dece i ovo. Dobro. I mislim da ipak ovaj gospodin Karačić ne bi trebao da plače dok gleda kviz, nego da nešto u svom ministarstvu pokuša da promeni. Na primjer šta? Pa eto, šta ja znam, ako je gledanost farme, gleda je svaki drugi gledalac u ovoj državi. Znači da nešto nije u redu sa ovom državom. Trebalo bi ipak malo, to je pokazatelj kakvi smo mi ljudi, kakva smo zemlja. Hvala vam, Prijatelj. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Josip iz Sombora. Htio bih da glasam za predlog broj 5 u negativnom smislu. Mislim da je to jedna velika demagogija i gospodina Dačića i gospodina Tadića, jer ti isti industrijalci, odnosno tekuni kojih oni sad prezivaju, su napravili ovu vladu. Vezano za ovaj predlog vaše emisije što ste pričali, htio bih sam da prokomentarišem da se u tim reality showima sakuplja ljudski otpad, što ste rekli u jednom vašem predlogu, mislim da je trebalo zameniti. I da se farma naziva ljudski otpad, a ne farma. Hvala. Dobro, hvala, prijetno. Marching through the night, moving across the border. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Olja, glasam za predlog broj 8, nije pas. Mada sam se dvoumila i koliko je sati, ali ajmo neka ostane da se pitam sama koliko je sati, ja vidim koliko je sati. I ako dozvolite jednu sugestiju, naravno, gospođi Vojtehovski. Ovaj serijal što ide, ova farma, ako se bore za gledanost, a kažu da je kao vrlo gledana emisija, nek je stave u dva noću, pa će onda da izmere zaista kolika je gledanost. A ako se pravdaju time da se ljudi ne prijavljuju zbog novca, nego da bi svoju dušu olakšali, pa neka otvore ordinaciju u TV Pinku, pa neka se svi ti naslušaju onih morbidarija koje teraju ljude da gledaju i naravno pozivaju na takve stvari da se rade. Znači, još podgrevaju situaciju. Hvala vam, Prijatelj. Eto, hvala vama. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdrav svima. Ja bih glasala za predlog broj 1. Moj komentar se odnosi i na drugi predlog. Lepo govore i ako verujem njima, evo upravo sedim i razmišljam, ako verujem njima, onda sa mnom nešto nije u redu. Ako uobražavam da ovako loše živim, trebalo bi da idem kod psihijatra. A ako i verujem sebi, onda verujte mi da bih, ako me zatvore, a da povežem to sad sa farmom, negde sa njima, verovatno bi reagovala kao Sirči prema Bojaniću. Ako me razumete, verovatno bih bila agresivna. I farmu koju pratim... Znači, šta je Bojanić Firčiju, to je vama... Kako? Ne, nisam to htjela da kažem. Dobro, nema veze. Hvala vam, Prijatelj. Can't seem to loosen my grip. Da, stigli smo do te, pa evo, Milane, šta je najjači utisak vaš? Ja bih dodao nešto što nismo rekli, što je vrlo važno. U svim civilizovanim zemljama, proveravao sam kod ljudi koji bolje znaju situaciju od mene u medijima, reality show programi idu uglavnom na kablovskim televizijama, ne na nacionalnim frekvencijama. To dotle mi nismo stigli. Prema tome, zato dolazi do velike pometnje. A moj utisak je ovo u Topoli, pojavljivanje naše političke elite, volovi, klopa, piće u tonama, u hektolitrima, dok taj deo Srbije i sve južno od Avale propada doslovno i to više nije ova Srbija koju smo mi neka znali, to neka Srbija u potpunoj gladovanju. Dobro, a ili imate van liste? Van liste mi je ovo
podgrevanje koje će nam se osvetiti teško, ovo podgrevanje da mi sigurno osvajamo svetsko prvenstvo u fudbalu, to je čuveno naše duvanje. Kad smo ovako lako prošli do ovde, kako li ćemo tek proći kad dođemo do Brazila i Argentine, ali pošto nećemo se baviti vražimerama, ajde sačekamo, ja sam prvi koji će se zatvoriti u kuću i neće moći niko da me pozove telefonom. Dobro. Tanja, šta je najče utisak? Pa svadba ovog predsjednika opštine i mladi imala divnu venčanicu. To sam oduševljen i ti 4 tone pečenja i sve to, 1000 gostiju i 13 šatri. I sve to na javnom servisu Srbije za koji ja plaćam pretplatu, kao i vi. To sam oduševljena što je tamo emitovano. Van liste, jel tako? Van liste je... I dalje moje čuđenje je to što smo večeras pričali o farmi, a nismo pričali o nečemu što se dogodilo